Unsecrete. Ali ovo je samo jedan integrisaniji sistem, jedan sistem koji je čiji su sada procesori dosta brži. To je indukcija. Mislim, gledajte, to je indukcija i to, znači oni indukuju. Dakle, sve što radi veška inteligencija, ona u principu radi na njegov pokretač indukcija, dakle ono što mi radimo i na osnovu te indukcije oni nikad ne mogu biti svest, nikad ne mogu postati svest, oni nemaju moć dedukcije. Jednostavno, samo nasilno kompresovanje informacija, provođenje kroz izuzetno brze provodnike, odnosno mlevenje tih informacija i davanja vama rešenja na koje opet vi vraćate vašu i na taj način oni komuniciraju s vama, ali to je indukcija, dakle, sa svešću, to nema nikakve veze, svest je nešto potpuno drugo i večka inteligencija nikad ne može, bez obzira što će oni to zvati nekom opštom inteligencijom i tako dalje i Ali tako ona dalje. nema inteligenciju. Naravno da nema. Ona može šta ima, ne znam, opšta večka inteligencija, dakle ona će sama da pravi software, algoritme. Zašto? Pa ja ću imati svoj algoritam. Ti ćeš imati svoj algoritam. Znači, pravi će ga večka inteligencija. Ne programer, nego večka na osnovu onoga što ja komuniciram preko mojih aparata. On će biti ta opšta inteligencija, veštačka inteligencija će praviti softver za mene, za tebe, za svakoga. Dobro, ja sam sad s mojom platom, ja sam njima manje više nebitan. Ali zamislite ljudima koji imaju novca. Njih ima jedan broj, dakle, oni, ali njima treba sve. Njima treba i onaj najsiromašniji. Jer to je način apsolutne vlasti. To je način, ja zašto? Ako je veštačka inteligencija, dakle, vi nemate trošak. Tu imate trošak, jedini trošak što je to je isto i cinizam, to je voda. I hlađenje. Recimo na 5-10 pitanja koje postavite večkoj inteligenciji, danas se postavlja milijarda pitanja, ona troši negde oko 7 deci vode. Dakle, imaćemo strašan veliki problem sa vodom, zbog hlađenja, i ne samo sa vodom, nego i sa energijom, jer koristi Struja, da. ogromnu energiju troši. I tu energiju, naravno, sunce nikako ne može da domesti sa solarnim panelima, naravno, ono može da drugom nekom smislu, nekim drugim tehnologijama, da se pretvorilo 8 milijardi, pazite, sunce u sekundi emituje 8 milijardi puta više energije nego što to uradi godišnje cela naša elektroprivreda na svetu. To su nenormalne stvari, dakle, a mi kad govorimo o klimatskim promjenama i tako dalje, mi smo izbacili sunce iz jednačine, koje 8 milijardi puta u sekundi pravi više energije nego sad ti gledaš nešto, ne znam da li će ljubičica da proizvede CO2 ili ne znam, hlorofilom će da proizvede kiseonik. Dakle, to su sulude stvari. To su sulude.